Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da uradimo jedan zanimljiv limes niza iz Demidovićeve zbirke 46. zadatak. Limes kada n teži plus beskonačnosti od 10.000 n kroz n na kvadrat plus 1. E sad ovde, bukvalno šta bi se desilo, kakvog je oblika ovaj limes kada bismo mi uzeli i umesto ovog n stavljali plus beskonačno. Znači gore bismo imali 10.000 puta beskonačno, a dole bismo imali beskonačno na kvadrat plus 1. Znači samo umesto n stavimo plus beskonačno i šta dobijamo? 10.000 puta beskonačno je beskonačno, a dole imamo beskonačno na kvadrat je jednako beskonačno, pa to beskonačno na kvadrat kad mu dodamo jedinicu, to je opet beskonačno. Znači dobijemo neki neodređeni oblik beskonačno kroz beskonačno. Kada dobijemo ovakav oblik, a i uopšteno kada imamo zadatke ovakvog tipa, mi možemo te zadatke da radimo tako što delimo ovaj limes i gore i dole sa nekim n, uglavnom biramo da bude najvećeg stepena. Mi možemo da uradimo zadatak tako što ćemo ovde sve ove članove da delimo sa n na kvadrat i lepo rešimo zadatak, a možemo i prostije da napravimo izuzetak od ovog zadatka, pa recimo da sve ove članove podelimo sa n. I onda ćemo imati recimo gore 10.000 puta n da ćemo da delimo sa n, dole oba ova člana delimo sa n, znači 1 na kvadrat delimo sa n i 1 delimo sa n. I šta dobijemo? To će biti jednako limesu kada n teži plus beskonačnosti, ovde skratimo n i n, gore će nam ostati 10.000, a dole će nam ostati kada skratimo n i ovaj kvadrat n, a kod ovog drugog će ostati 1 kroz n. Sad ovo 1 kroz n će težiti nuli kada n teži plus beskonačnosti, jer će nam se javiti da je to oblik 1 kroz beskonačno, 1 kroz beskonačno je jednak nuli. Dakle, mi bukvalno ovde imamo sada situaciju da ćemo imati 10.000, a dole će n da teži plus beskonačnosti. Limes ajde mogu da prepišem. Malo sam ga zakomplikovao, teo sam odmah da ga rešim. Dakle, ovo n će da teži beskonačnosti, jer n teži beskonačnosti, a ovo 10.000 je zapravo neka konstanta, neki konstantan broj da označimo sa c. Pa kad imamo neki broj, recimo neku konstantu, a dole je beskonačno, konstanta kroz beskonačno je jednaka nuli, tako da je limes ovog niza jednak nuli. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!